kako volim da se igram sa barbikama. Moj avion pravi zaokret, zatim obleće ceo svet. Kako je to zabavno! Obožavam svoj avion! O ne! Moja draga roza kuća! Quentin ju je srušio! Quentine, brzo izlazi odavde! Gubi se iz sobe! Moja jadna barbika! Ne brini! Već sam smislila kako da sve popravim. Dakle, uzimam plastelin i pritiskam ga. Sad ću odseći sve suvišno. Odlično! Zatim ću napraviti detalje. Da, odlično mi ide. A ovdje ću poređati perlice. Zatim ću sastaviti sve delove fotelje. O da, super, izgleda savršeno. Ovo je nova fotelja za moju barbiku. Pogledaj kako je slatka. Wow, kako super, Jess! Napravila si sjajnu fotelju. Hvala! Joj, drago mi da ti se sviđa. Sada, hajde da napravimo prvi sprat kuće. Dakle, tu će biti šareni tepih. Aha, stavit ćemo na njega fotelju. Šta još želiš da bude u sobi, jeli? Aha, shvatila sam dobro. Odmah ću ti sastaviti istu policu kakvu ja imam u svojoj sobi. To nije teško. Treba samo da ofarbam sve delove u belo. Super mi ide. To je baš zanimljivo. Da, to je to. A sad ću spojiti sve u jednu konstrukciju. Odlično, sve spremno. Stavit ću ručice. I gotovo. Svaka mi čast. Zatim ću poređati biljke i različite ukrase. O, tačno, treba ti i televizor. Sad ću ti ga odmah napraviti od mog telefona. Super, gotovo. Wow, cool! Hajde da organizujemo filmsko veče. Sviđa mi se. O, baš mi je drago. A sad ću napraviti zavese u barbikinoj sobi. Okačit ću ih ovdje. Tu će biti lampa i biljke. A ovdje ću staviti ormarić. Zatim ću okačiti sliku. I smislila sam da napravim sat. Treba mi samo dugme i nalepnica. Joj, kako je lijepo ispalo. Baš mi se dopada. A tebi? Wow! Moja dnevna soba je ispala tako lijepa. Podsjeća me na tvoju. To je super. Hvala puno. Nema na čemu, Barbiko. Dakle, već sam smislila šta ću ti dalje napraviti. Pođi sa mnom, hajde. Draga, došla smo u spavaću sobu. Tu živim ja i moj brat. Sad ću ti napraviti drugi sprat. Dakle, ja imam stočić za šminkanje gdje se svako jutro šminkam. Znači i tebi takav treba. Sad ću iseći od kartona potrebne delove. A zatim ću ih zalepiti lepkom. Dodat ću fioke i ofarbat ću sve u belo. Pošto je moj sto belo, mora i tvoj biti. Da, cool! Odlično mi ide. A sada treba dodati ogledalo. Zalepit ću ga ovdje. Eto, stavit ću ti stolicu. Sve spremno. O, kako cool! I ja ću napraviti nešto za svoj deo spavaće sobe. Hoću da napravim moćnu kompjutersku stolicu. Zato mi treba samo malo kartona, makaza, lepak i mali komadići tkanine. Sve je prosto. Za početak treba iseći sve potrebne delove i zalepiti ih. Zatim dodajem malo tkanine, spajam delove i to je to. Pogledajte, ispala je prava stolica. Baš kao moja. Cool.
I još treba dodati lepe detalje i nogice sa točkovima. Eto, tu će biti kompjuterski sto sa stolicom. I ja stalno igram igrice na kompjuteru. To je zabavno. O, došla mi ideja. Stavit ću roza tepih. O, ja plavi, da. Tu će biti ormarić. I ja imam. A još treba napraviti krevet. To ću uraditi uz pomoć kartona i sunđera. Krevet će biti neverovatno mekan i lep. Čak mi je i posteljina roze. Da, dodat ću čebe. I to je to. Moj krevet je spreman. Ostalo je staviti jastuke. Ima mnogo različitih. Eto. Da, super, i ja sam napravio krevet. Ovdje će biti jastuci i plišane igračke. Gotovo. Ali nešto nedostaje. Šta tu imamo mi, a nema Barbika? A, tačno! Naše slike. Kako to da napravim za Barbiku? A ja sam smislila, imam kameru sa sobom. Hajde da se slikamo. Napravit ću što više slika. A sad ću izabrati najbolju. Kventine, hvataj! Sada ti treba da se slikaš. Dobro, bit će zabavno. Napravit ću najjaču sliku. Super, uspelo je. O, evo je. Hajde da je okačimo na zid. Super. Jess, uspeli smo. Samo pogledaj. Ovo je stvarno naša spavaća soba. Samo u veličini za lutke. Barbika će biti oduševljena. Moje strane izgleda prelepo. Pogledajte. Sve je tako plavo i brutalno. Da, to je baš cool. Ja sam pravi majstor. A znaš šta? Moja strana također izgleda dobro. Mnogo je slatka. A Lutko, šta misliš? O, sve izgleda super. Hvala, drugari. O, baš nam je drago. Hajmo dalje. Ćao, Kventine. Ćao, ćao. Dakle, stigli smo na tavan. A vreme je da napravimo tavan za moju Lutku. Stavit ću posljednji sprat. A tu će biti prozor. Ali neću da pravim tako dosadan prozor za Barbiku. A bolje da ukrasim prozor lepim šarama uz pomoć lepka. To će biti jako lepo. Treba se samo malo potruditi. O, da, divno. A sada treba sve to ofarbati. Ja sam pravi umetnik, odlično mi ide. Moja Lutka će biti oduševljena. Skoro sam završila. Ostalo je sasvim malo. I to je to. Sada treba staviti ram. Tu će biti tepih, a ovdje sto. Na stolu će biti pisaća mašina i mnogo knjiga koje smo napisali. A tu ću staviti kovčeg sa tajnim blagom. Ali šta još dodati? Treba razmisliti. Ja ovdje imam mnogo paučine. Jao, svude paučina i pauci. A znači, to treba dodati na tavan moje Lutke. Okej, šta da se radi? Uzet ću malo, iako izgleda odvratno. Fuj, fuj, fuj. Jao, zapetljala sam se u paučinu. Joj, u pomoć. Sva sam u paučini, šta da radim? Užas. Kao da sam neka mumija. Moram je brzo skinuti. O ne, to je pravi pauk. Užas. Dobro, gde sam stala? Tačno, ukrasit ću tavan za Lutku paučinom. Ovdje ima baš mnogo, pa će za sobu Lutke sigurno biti dovoljno. Da, bilo lako. A šta je to tamo u kutiji? Nešto se mrda. Tišina. Pogledat ću. Ko se to krije u kutiji? O ne, to je duh.
Kakav užas! Plašim se! Ne, samo me nemoj napadati! Ćao! Dobro. Okačit ću duha na tavan za lutku. Samo mu je to trebalo, dobro. Barbiko, kako ti se sviđa tvoj tavan, jeli? Šta? Ovdje je sve u paučini? Kakav užas! Joj! Sve izgleda baš jezivo. I još i ovaj duh! Da li je ovo neka noćna mora? Dobro, slažem se. Bolje će ti biti na prvom spratu. Tamo sigurno nema paučine i duhova. Dakle, naša super kućica za lutku je gotova. Hajde da je zajedno ocenimo. Pogledajte kako je spalo. I pišite u komentarima šta vam se najviše dopada. Hajde da napravimo akvarijum za naše lepe sirene. To uopšte nije teško ako radimo sve zajedno. Hajde, stavit ćemo naše sirene unutra. Jao, izgleda da im se uopšte ne sviđa njihova kuća. Da, nešto ovdje nije u redu. Imaju malo mesta. A šta se dešava? Wow, mi smo u izazovu. Cool. Svaka ima svoj akvarijum koji treba da ukrasi. Moj akvarijum je od zlata. Butleru, donesi mi rubine. Hvala. Sad ću rasporediti dragulje po celom akvarijumu. One su različitih boje, tako da ću napraviti šareni uzorak. I ostalo je dodati krov. Tu će biti zlatna zastava sa morskim konjićem. Prelepo. A sad mi trebaju prozori. Koji da izaberem? Neka bude ovaj. Odlično. A šta dole da smislim? Znam, imam lepu traku u obliku krljušti. Kako sjajno je spalo. Izgleda baš skupo. Da. A tu će biti stepenice koje vode na vrh. A na tronu će sedeti moja draga sirena. Joj, baš joj se sviđa. Cool. Bravo. Dakle, taj glasni zvuk. Jennifer? Ups, da li sam nekoga uznemirila? Na vrhu će biti roze kula. Ovdje ću ukrasiti prozore morskim zvezdama. A imam još i roze školjke. One će odlično izgledati ovdje. Da. I dodat ću još školjki. A tu ću staviti stepenice. Također su roze. Imam aparat koji pravi mehuriće. Da, tako su cool. Dakle, stavit ću ga na vrh. Moja sirena obožava mehuriće od sapunice. To je to, kod mene je sve spremno. Svaka čast, drugarice. Wow, svaka vam čast. I ja sam nešto smislila. Imam Lego kocke, pogledajte. Dakle, sada treba ukrasiti morski akvarijum sa Legom. Kako cool. A također ću koristiti plastelin. Evo ga. Napravit ću kuglice i ukrasiti krov. A na vrh ću staviti ogromnu meduzu od Lego detalja. A skroz gore će biti mala meduza. Tako je slatka. I dodat ću Lego prozore. Baš su krhke. Treba paziti. Odlično. A drugi prozor. Gotovo. Tu ću staviti stepenice također od Lego detalja. A šta da stavim gore? Smislila sam. Napunila sam školjku peskom iz okeana. A sad ću je zaliti slanom vodom. I pogledajte. Izrasli su slatki korali. Odlično. Kod mene je sve spremno. Gledajte. Pa dobro. Meni treba sanduk sa blagom. Wow, unutra ima toliko zlata. Sipat ću svo zlato u akvarijum. Tako je. Eto, nema više, pa dobro. A sad ću staviti sto. Ovo ogledalo ne odgovara.
Stavit ću unutra dijamant. Dakle, stavljam stolicu i poređat ću šminku. O, kako lijepo, Melisa. Ne diraj. Još nisam završila. Imam lepu školjku sa biserom. Ukrasit ću je draguljima, cirkonima. O, hoću da sve sjaji. Izgleda super. I stavit ću školjku u akvarijum. Tu ću staviti zlatne alge. I sada mogu da smestim moju sirenu unutra. Trebalo bi da joj se svidi njena nova soba. O, vidim da je srećna. Znači i ja sam srećna. Pa dobro. Pogledajte šta ja imam. To je čaša sa roze šljokicama. O, da. Obožavam šljokice. Sad ću sve sipati unutra. O, da. Lepota. A još ću dodati šljokice druge nijance. O, divno. Hoću da slikam to. O, ideja. Ovdje imam slatku antistres kornjaču. Stavit ću je u akvarijum. Pored ću staviti kadu i ukrasi. Kadu ću napuniti biserima. O, cool. A ovdje imam ligavca. On je također roze. Da, baš je cool. Pogledajte kako se razvlači. Ukrasit ću ga šljokicama, morskim zvezdama i biserima. O, da. A sada mešam sve to. Ispalo divno. I ukrasit ću ligavcem koral sa školjkama. Da. A sad ću ga staviti u akvarijum. Tu će odmarati moja lutka. O, kako je super ispalo. Drago mi je da ti se sviđa. Čekajte, a šta radi Leslie? Nedavno sam bila na plaži, pa su mi cipele pune peska. A ovo ću staviti ovdje. Da. Pored će biti viseća mreža i morska zvezda. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Wow, tamo imam mnogo zanimljivih stvari. Naprimjer, imam sjajnu lepljivu traku sa šljokicama. Sad ću odseći komadić. Cool, unutra stavljam ligavca, ribicu i zatvaram. Aha, odseći ću višak. I to je to. Pogledajte, ovo liči na kesu sa vodom i ribicom unutra. A tu ću rasporediti školjke, korale i lepe kamenčiće. Na zidove ću također zalepiti kamenčiće koje sam obojila u obliku riba. O, da! Sireno, možeš da se odmoriš. Čak joj i zavidim. Ispala je tako dobra kuća. Kako vam se sviđa? To je previše skromno za mene. Kod moje sirene sve skupo. Moram da napravim dvorište za nju, gdje će moći da se igra. Moji sluge su već postavili zabavne atrakcije i kamion sa sladolom. A šta je ovo? Odvratno. Ovo ne odgovara, ni ovo. O, roze, tačno. Ukrasit ću frizuru školjkama i eto. Pogledajte, napravila sam svoju sireni salon lepote. Leslie, a šta je kod tebe? A ja imam šarene štapiće od sladoleda. Sad ću napraviti tobogan od njih. A zalepit ću ih zajedno i to je to. Pogledajte. Ovo će biti baš dugačak tobogan. Tu će biti stepenice i još sam napravila cool ljuljašku. O, da, to je baš zabavno. Pravo igralište za moju lutku. Oho! A devojke se igraju zajedno, mogu li i ja? Daj ovamo svoju sirenu, treba je srediti. U ovakvom stanju ne može da se igra sa našim sirenama. Hajde da joj stavimo masku na lice. Aha, a sada treba da joj promenimo odeću. Sad ću pronaći joj savršenu kombinaciju. Da, to je prelepo. Skidamo masku i pogledaj, uspeli smo da napravimo od siromašne sirene kraljicu. Izvoli, Leslie. Wow, hvala vam puno.
Moja sirena prelepa. Čak je ni ne prepoznajem. Kao nova je. A sada hajde da se igramo zajedno. Da? Ovo je jako zabavno. Šta? Gde ćeš? Moje sireni se jako sviđa njen akvarijum. A ovi rubini su divni, jel da? Mi nemamo rubina, ali smo sve same napravili i ja sam ponosna na to. Da? Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. Ćao, ćao društvo!